našem operador, mi ti baš ima kao konverzor. I onda se naguramo da kažem se, ne znam da... Zatjame. Dobro, dobro ste, ne? Da, včera već uglova debata, dva dana veša. Inače... Inače dosta argumenti. Ja sam kraj se sam dovodio da se učetam. I za koji tipu da je... Thank you.